Mi već nekoliko dana radimo na pripremi ovog terena, kao što vidite već ovde može maltene da vašar počne. Uradili smo puno toga, pre svega košenje ovog prostora. Distribucija je postavila trafo, priključena je električna energija, danas se radi na priključku vode. Danas će biti dezinfekcija, deratizacija, dezinsekcija. Naši ljudi su obeležili ova mesta za prodaju, tako da smo spremni da u četvrtak, što je važno za pre svega za one koji će ovde prodavati robu, u četvrtak u 10 časova je ovde na placu podela ovih parcela. I nadamo se da vašar 28. neki dan ranije, verovatno, dakle to je sreda, verovatno ponedeljak, utorak već se tu krene. Ono što će još interesovati ljude koji će biti ovde, cena je ostala na istom nivou kao i prošle godine, tako da nije bilo nikakvog povećanja. Mi smo obavestili sve nadležne službe, sutra će se vršiti i uzorkovanje vode, dakle, od strane higijenskog zavoda, tako da ćemo uraditi sve predradnje da vašar krene pod najnormalnim okolnostima i da ispoštujemo sve zakonske norme, i nadam se da se tako vašar krajem naredne nedelje, dakle negde verovatno u subotu, i završi. Nismo godinama imali nikakvih većih problema na ovoj lokaciji, nadam se da tako bude i ove godine. Normalno da će u obezbeđenje i u samo funkcionisanje vašara biti uključena i naša lokalna policija, dakle ljudi iz MUP-a. Imaćemo našu službu koja će, kao i ranije godine, regulisati parkiranje. Nadamo se, vidjet ćemo da li će se omogućiti prilazi sa ovog puta da nemamo ono zagušenje, ali o tome, kažem, još nemamo pravu informaciju, tek trebamo razgovarati sa ljudima iz grupa.